Jelica, ajde neka je sa srećom počele. Da, počelo je danas i baš je odziv veliki, baš sam zadovoljna. Znači, prvi dan božićne škole i veoma veselo. Nadam se da su djeca zadovoljna, da su se odazvu u velikom broju, nadam se da taj broj ostane i do kraja školske, odnosno do kraja raspusta. To je tvoja ritmička grupa? Jeste, ritmička gimnastika, klub ritmičke gimnastike Sirene. Vidim tu decu koja, vidi se da su bila kod tebe. Jeste. Ima neke devačice, starije devačice koje već vežbaju, one održavaju, znači tokom raspusta i dalje će trenirati, bliže nam se takmičenja, ali već one su u donjem delu vežbale, ovde su već, ovaj deo je bilo sve devojčice nove. Tako da sam ja zadovoljna zato što imam veliki broj novih devojčica. A to je važno, to je veoma bitno. U stvari to je pobeda. Jeste, da probaju i druge devojčice, da ih ove njihove drugarice dovedu, da vide naš klub, naše naše vežbice i nadam se da ostanu u tom broju. Ovo je na neki način i pogled u budućnost, to su ti nove nade. Budući takmičar jeste da nove nade, nikad se ne zna ko će od njih da bude naš uspešan takmičar i tako da. Ima li ovde neki koji su donosili medalje? Jeste, imam. Znači mi smo, što se tiče i grupnih takmičenja, u grupnim vežbama uspešne na državu smo bile prve u C programu. Što se tiče individualnog programa, imamo 15 devojčica koje su takmiče u individualnom A i u B i C programu, znači još nemamo taj A. Ali polako napredujemo, tako da ove godine smo povećali broj na 8 takmičarke koje se samo takmiču samo za solo, za individualni program. Koji uzrast da roditelji koji čuju, a vide kako je lepo, da i oni dovedu? Koji uzrast da tako kaže može da dolazi ovdje? Ja sam planirala za ovu božićnu školu i predškolski uzrast, znači školski je uvek dobrodošao, ali uglavnom su te najmanje kad se kreće, znači da se motorički razvijaju, da se pravilno, da nauče, da zavole, da vežbaju, da se bave sportom, to je najvažnije u svemu ovome. Sad hoće da se pronađe, dobrodošao i bilo bi super, ali znači ovde je bitno da se mi družimo i da se pravilno vežba, da se nauči, znači šta je sport, šta je socijalizacija, to druženje, da se zavole, znači međusobno drugarice koje se znaju iz škole ili ovde upoznaju novo društvo, da održavaju to i tako da nastavaju. Ja sam vidio u programu da ti imaš ovde nastavu od 11 do 1. Do 1, znači postoje mogućnost. To dve grupe ili kako? Danas je upis, znači danas ću vidjeti, pošto imamo već veliki odziv i malih, moguće da ćemo od ponedjeljka da odvojimo ovo dve grupe. Jedna će biti od 11 do 12, druga grupa od 12 do 1, verovatno tako, pošto je odziv danas. Znači, roditelji koji žele da dovedu dečicu? Najbolje da dođu u 11, pa ćemo vidjeti koja je grupa prvi trening i nije, znači najbolje. Tako, od 11 sata je prvi trening, znači od ponedjeljka, sad ćemo da vidimo, da se dogovorimo, pošto je ovo prvi put, nismo videli, nismo razgovarali ko je kad, ali to je to, suštini je dobro odziv, zadovoljavajući da kažem. To je tvoj termin, znači do kraja, od 11 do 1. Svaki radni dan, znači do kraja raspusta. Neka je sa srećom. Hvala.